Inače, nasilje nad starijim osobama je nešto o čemu se ne priča mnogo. Čak ni sami stari ljudi koji trpe nasilje često ga ne prijavljuju. Zato ćemo mi danas o ovome otvoreno govoriti u 150 minuta. Naša gošća je Nataša Todorović iz Crvenog krsta. Nataša, dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Voleo bih da vas ne pitam šta vi mislite o ovom slučaju i kako vi gledate na ovaj slučaj ovakvog brutalnog, rekao bi se, nasilja na ulicama. Nad starijim osobama, izvinjam se. Ukoliko želim da budem potpuno iskrena. Želim da čujem. Nedopustivo je da neko ko je evidentno jači od osobe koju je prebio, da je ovako brutalno, bez ikakvog razgovora, bez ikakvog pokušaja razgovora. Šta god da je rekao. Šta god je ta osoba uradila. Zašto? Ovo je pravna država. Postoji sistem koji reaguje. Sistem, znači ne treba mi da reagujemo, nego treba sistem da reaguje. Policija, policajci su edukovani da reaguju u slučaju različitih vrsta nasilja. Znači sistem treba, i mlada osoba kao što je ova devojka, trebala je da ode u policiju ako je bila žrtva verbalnog nasilja i da to prijavi. Znači, ne uzimamo pravdu mi u svoje ruke, mi živimo u pravnoj državi, ne živimo, da kažemo, u šumi, postoji sistem koji reaguje. A kažete mi, evo, spominjete sistem, već par puta ste rekli, kako sistem uopšte reaguje i da li sistem brzo reaguje na ovakve situacije ako je došlo do nekog verbalnog vređenja? Evo, recimo, baš u ovoj situaciji gde je mlada dama otišla odmah u policijsku stanicu sa svojim dečkom ili suprugom, da li bi policija, odnosno sistem, kako bi odreagovao? Pa, sistem reaguje tako što vi prijavite nasilje psihičko, fizičko, zanemarivanje. Prvo odete u policiju, a onda postoji sistem, centar za socijalni rad. U principu, u poslednje vreme, to moram da priznam, policajci su edukovani da reaguju na nasilje i imaju, tačno znaju šta i kako treba da reaguju. Naravno, vrlo često mi kažemo, evo ja sam išla pa se nije desilo, mi moramo da budemo uporni i da prikažemo te dobre primere da je sistem reagovao i da će nas da zaštiti upravo institucije sistema. Ja sad moram da iz moje strane da vam kažem da ste vi u pravu i da sam imao jedan slučaj, kako se zove, nešto slično i odmah da vam kažem da je sistem reagovao. I te kako je reagovao. I to brzo reagovao. Ne to zato što sam ja javna ličnost, nego prosto sistem to tako funkcioniše i želi da zaštiti onoga koje je ugrožen. Inače, malo smo istraživali i dozvolite mi samo da pročitam, u proteklih 5 godina broj slučajeva nasilja nad starima porastao je 2,5 puta. Nažalost, u poslednjih meseci mediji su prepuni naslova u kojima su penzionere žrtve nasilja koje rezultira, nažalost, i ubistvo. Inače, krajem aprila uhapšen je 37-godišnji Dejan Stanković iz Mladenovca, koji je na pragu porodične kuće u selu Kovačevac nožem i udarcima metalnom štanglom ubio svoju baku, 85-godišnju Zorku. Pa onda ubica je posle toga sam pozvao policiju i priznao zločin. 34-godišnjem nasilniku iz okoline Negotina izrečena je mera uslovnog zatvora u trajanju od 6 meseci zbog sumnje da je duže vreme maltretirao svog oca, majku i baku sa kojom živi u domaćinstvu. Sve kulminiralo pre nekoliko meseci kad je premlatio 74-godišnju ženu prvo pesnicama, zatim stolicom. Da napominjemo tu i da je komšiluk i dalje ćutao, a znali su da se radi o nasilniku. Svakog će ostati upamćeni slučaj nasilja u Bečeju kada su trojica maloletnika brutalno pretukli 86-godišnju Veroniku Ric. Osnoći su krajem prošle godine upali u Veronikinu kuću s namerom da je opljačkaju. Znači, baka imala 86 godina. Deca su nesrećnu ženu istukli palicom, posle iživljavanja napravili selfie i fotografiju pored žrtve. Policija ih je pronašla istog dana. To su te nemile scene i čisto da vas podsjetimo da stariji ljudi i te kako trpe nasilje o kojima se ne priča dovoljno. Ili prosto, a vi ćete mi reći, Nataša, da je to možda istina, da od bruke i sramote stariji ljudi ne žele da se pričaju takve ružne stvari koje im se događaju. Pa ja ću vam reći samo neke podatke. 2015. zajedno sa Poverenicom za zaštitu ravnopravnosti Crveni krst Srbija uz pomoć Populacionog fonda Ujedinjenih nacija napravio je telefonsko istraživanje i pitao je starije preko 65 godina da li trpe neko nasilje. Znači, bilo je anonimno. I šta su rekli? 19,8% starijih je doživelo neki oblik nasilja. U poslednjih godinu dana 11%,
a više vrsta nasilja je doživjelo 5,5%. Znači, ako pogledamo da u našoj populaciji broj starijih preko 65 iznosi 19,2, znači naša nacija je sve starija i starija, onda je problem nasilja nad starijima prilično gorući problem koji treba da se reši, da se prepozna pre svega koje su to vrste nasilja nad starijima, da se edukuju stariji, da prijave, da nije sramota, nije jednostavno, to je jedan multidimenzionalni javnozdravstveni problem. Jer starije osobe su lošijeg zdravlja, znači nasilje nad starijima utiče na njihovo zdravlje, pogoršava njihovo trenutno hronično zdravlje, oni imaju krhije kosti, rane teže zarastaju, ali to ima, ako ćemo sad, znači ima problem za same starije, ali postoji problem i za sistem. Znači, rehabilitacija duže traje, invaliditet nastaje. Znači, to je prilično jedan veliki javnozdravstveni problem o kome treba da pričamo. Boga mi, ova cifra uopšte me nije ohrabrila, nego totalno me onako spustila da moramo i tekako da razmišljamo i da mi, ljudi koji radimo u medijima, da moramo mnogo više da pričamo o Americi. Sam mi recite, Nataša... Jel mogu da vas prekinem zbog medija, zato što ste rekli? Ja sam čitala ove naslove i videla ovo sad što se desilo. I mediji vrlo često kažu prebio starca, prebio staricu. Zar ne možemo da kažemo starije žene i stariji muškarci? Bravo, to sam baš htio da kažem. Kad kažemo staricu i... Starac, ja isto to ne mogu da... Da. Ja mogu da kažem stariji gospodin, eto, možda i tako, da. Da. Nekako to možda malo i vređa. Uništava dostojanstvo. Dostojanstvo, da. Dostojanstvo u tim poznijim godinama, posebno ako znamo što su oni funkcionalno zavisni i stariji, oni su... pod većim rizikom od nasilja. Naša televizija, odmah da vam kažem, je rekla starija lica. Tako da, tu smo se... Ali očigledno da i pisani mediji žele malo više, se zove da podignu neki malo više nivo i naravno da to bude senzacionalno, pa onda možda i zbog toga. Ali možda nisu imali lošu nameru, izvinjam se. U svakom slučaju, hteli su da skrenu pažnju na takve stvari. Evo, mi se pridružujemo, naravno. Šta kaže statistika, ko su nasilici? Ono što mi negde imamo informaciju da su to uglavnom članovi porodice. I zbog čega su oni toliko nasilni prema starim licima? Najčešće su to članovi porodice, ali mi smo skoro radili jedno istraživanje sa fokus grupama da nasilje se dešava i u institucijama. Nasilje se dešava i na ulici i u javnom prevozu. A kada govorimo, znači ne postoji opravdanje za nasilje nad starijima. Prosto ne postoji. Ali ono što je nama potrebno, to je neka edukacija članova porodice, jer se dešava da oni brinu o ostarelom svom članu. Nije lako brinuti o nekom ko je vezan za krevet, a nemate podršku zajednice. Podrška zajednice podrazumeva da vam omogući neke usluge predaha, da vam omogući da nauči vas kako da okrećete stariju osobu. A ono što je alarmantno u Srbiji, to je da je finansijsko nasilje najčešće zbog siromaštva, zbog nezaposlenosti. 11,5% starijih osoba trpi finansijsko nasilje i najčešće finansijsko nasilje je upravo krađa. Znači, pored i tako malih penzija i svega ostalog, negde sam i pročitao da... negde i u Nemačkoj, ne znam pravo da vam kažem, i sve još kojim zemljama su totalno šokirani da naši građani i dalje žive sa bakama i dekama, tatama i mamama, čak i posle 30. godine i ne mogu da veruju da već nisu krenuli negde da se bore za svoju neku privatnost i da žive sami i onda se prosto takve stvari vjerojatno dešavaju. Iskreno da budem, evo sad opet gledamo ovaj snimak, nije baš prijatno, izvinjamo se i onim gledalcima i skrećemo pažnju, naravno da malo zažmure kad vide ovakve slike, ali možda ne treba mi da zažmurimo kao nacija. Recite nam, Nataša, evo rekli ste da je finansijski moment najviše, odnosno najčešći. Jel postoje još neki momenti koji su vrlo bitni i zbog čega se dešavaju onakve stvari koje smo svesni svi u posljednjih par meseci da smo preplavljeni u medijima?
Pa nasilje, kada govorimo o nasilju, imamo i psihičko nasilje nad starijima. To je 7,8%, fizičko nasilje je 3,9%, a zanemarivanje starijih osoba, znači ostavljanje da sami žive i da im se... Šta to znači zanemarivanje? To znači da prosto ih rođaci, deca ne posećuju, ne omogućavaju im da odlaze kod lekara, da kupuju lekove, prosto ostavljeni su sami da brinu o sebi. Meni interesuje sad da li postoji tu sistem, ja vidim dolaziti iz Crvenog krsta, da li postoji sistem da se to prevaziđe? Da li ta lica mogu da vam se obrate? I u jednom, drugom i trećem slučaju ima onih starih lica koji ne žele da prijave slučaj policiji. Ali imate vi neki drugi sistem, neku prečicu ili, kako se to kaže, da ipak ispliva to zlostavljanje na videlo? Ja ne mogu da kažem da imamo prečicu, ali ono što mi radimo, mi edukujemo starije osobe, volontere Crvenog krsta. I najbolji primer su nam volonteri upravo sa Savskog venca, koji tačno znaju kako sistem reaguje, gde treba da idu. I onda oni pokušavaju praktično da budu spona između starije osobe koja želi da prijavi i sistema. I edukuju ih, jednostavno pokušavaju da ih ohrabruju. Naravno, prijava je lični izbor. Vi ne možete nekog da naterate. S druge strane, ako gledamo ovaj snimak, a gledali smo ga već nekoliko puta pre nego što sam ušla, neverovatno je da niko nije prišao da pomogne tom čoveku. Imamo snimak, ali niko nije prišao. To pokazuje da naš kapital socijalni je loš. Da mi možemo da prođemo pored osobe, starije osobe koja je nemoćna i da ništa ne uradimo. Nije to nekada bilo tako? Nije to nekada bilo. Zašto? Šta se to promenilo kod nas? Zašto smo zatvorili vrata? Zašto gledamo stalno na špijunku da nam dolazi neko i ne dolazi? Zašto smo se otuđili kao narod? Prosto smo postali nepoverljivi. Ne mogu da vam kažem zašto je to tako, ali istraživanje poslednje socijalna inkluzija starijih osoba u Republici Srbije je pokazala da u Evropi ljudi imaju više poverenja i u institucije i u članove porodice nego mi u Srbiji. Mi smo prosto postali nepoverljiva nacija. Znate šta, evo sad kad spominjete Zapad i verovatno, ne verovatno, nego sigurno je standard mnogo viši i penzioneri imaju verovatno na Zapadu i veće i penzije, ali tako? Pretpostavljam da i tamo ima nekih slučajeva, ne možda ovakvih nasilja, ali ima sigurno. Pa opet, nekako prosto nam ne ide u glavu, prosto ne možemo da verujemo da se ovakve stvari dešavaju kod nas. Ali opet da se vratimo na taj ekonomski slučaj. Penzioneri, bez obzira na sve, na svoje penzije, prinuđeni su da unucima, deci, da ih finansiraju i da prosto trpe nasilje. Da li je to moguće evo u 21. veku? A znamo i svesni smo, evo sad samo svi oni koji nemaju posao, samo idite na sajt Nacionalne službe za zapošljavanje, posla ima preko glave, neće ljudi da rade. Čemu je onda problem kod nas? Evo ja sad mislim pričam ovako, ne kao neko vi, pretpostavljam da ja nisam vas najavio vaše tačno zanimanje, vidim dolaziti iz Crvenog krsta, ali pretpostavljam da ste usko vezani za te socijalne strukture. Ja se najviše bavim starenjem i starijim osobama i programima namenjenim starijima i edukacijom starih širom Srbije na to kakva prava imaju. Prosto da vrlo često se dešava da imate nasilje nad starijima ili bilo šta, da ne možete da ostvarite prava jer nemate informaciju. I vrlo je važno da mi starijima prosto podignemo svest o tome da oni imaju prava. A kad ste me već pitali o finansijskom nasilju, neka naša istraživanja su pokazala jednostavno da posebno žene, posebno starije žene, imaju taj model samožrtvovanja. Meni to ne treba, treba mom unuku ili treba mom detetu. A ne do Bog da se saznam zašto unuku trebaju tolike pare ili ovako i zašto je treba, a pogotovo kad unuk preti,
onda je to nasilje, ili tako? To je nasilje. Ili sin, ili već ne znam ko. Bilo kakva vrsta nasilja, ponovo moram da kažem, je nedopustiva. Da li su oni svesni, Nataša, izvinite što vas prekinem, da li su oni možda svesni? Vi imate kontakte sa njima, evo, vaši volonteri, kažete, imaju konstantne kontakte sa tim starim licima. Da li su oni neki put, da li su uopšte svesni da oni trpe nasilje i da li na taj način vaši volonteri mogu da im skrenu pažnju da treba da prijave slučaj? Vi imate različite. Znači, mi sad govorimo o ljudima koji imaju između 65 i 100 godina. Ti ljudi se među sobom razlikuju. Razlikuju se, znači, nasilje pogađa bez obzira na socioekonomski status starije, bez obzira na obrazovanje. I sad imate neke koji su svesni, ali ne žele da prijave iz stida, sramote, srama, od toga da će komšiluk da se čudi šta se njima dešava i kakvo je njihovo dete. Od toga da ih je strah jednostavno da prijavi, jer misle da sistem, ne veruju u sistem, misle da sistem neće da reaguje. A hoće, sistem hoće da veruje. I da im se ne dogodi da, ne do Bog, budu ubijeni, zaklani ili ono kao što smo ili štanglirani. Ne volim taj izraz, ali to je ono što smo i čuli poslednje vreme. I onda imaju taj stav da sistem neće da reaguje, da će ponovo da budu žrtve nasilja i da će to nasilje biti još gore, kao što ste rekli. A ima onih koji jednostavno ne znaju, nisu svesni. Posebno za finansijsko nasilje. Jednostavno, oni ne znaju koja je to vrsta nasilja, da su oni žrtve finansijskog nasilja, oni imaju taj model samožrtvovanja. Dobro, Nataša, ovo je stvarno onako tema koju je očigledno trebalo pokrenuti. Nažalost, ne zbog ovog izdvojenog slučaja, ali nadamo se da će svi drugačije obratiti pažnju na novonastalu situaciju, pogotovo kad su naši dragi penzioneri u pitanju. Da ne gunđamo mnogo, jer nas čeka isto taj neki period kad odemo u penziju, ili tako? Da. I stiže nam i penzija, imat ćemo svi Bogu hvala i unučiće. Imamo sad i decu svoju i treba voditi računa, naravno, da ih na pravi način edukujemo. Možda vi imate savjet, evo, za sam kraj, za sve penzionere, za sve one ljude koji, za sve starije osobe koje imaju ovakav ili sličan problem. Znači, najvažnije je svako ima pravo da živi dostojanstvenu starost i niko nema pravo da drugog maltretira. Ukoliko ste žrtva nasilja, prijavite. Prvo se ide u policiju i policija reaguje. Naravno, ono što ja mogu da apelujem, a to je da ono što nama nedostaje kao društvo, to je rad sa nasilnicima. Vi nemate ni jednu organizaciju ili možda jednu, dve koje radi sa nasilnicima na koji način da smanji agresiju u društvu. Znate šta, i teško je starijim licima da prijavi nekog svog. Znate, to je izuzetno. I izuzetno je teško. I zbog toga se dešava ovakve stvari. Nataša, mnogo hvala na ovom razgovoru. Nadam se da smo pomogli i našim dragim gledocima, starim gledocima koji imaju ovakav problem. Ne bih volao da imam, ali budite hrabri, udarite rukom u sto i ne dozvolite da bilo ko bude grub i nasilan prema vama.